Opština Žitište jedna je od opština koja je svoj primjer dobre prakse pokazala danas dodelom 25 studentskih stipendija u vrednosti od po 10.000 dinara, što je za 1.600 dinara više nego lane, kao i 36 jednokratnih finansijskih pomoći u vrednosti od 30.000 dinara. Poređenja radi, broj stipendista ove godine porastao je za 10, čija je prosječna ocena 8,5. Znači mi, koliko ti znači ovo danas? Pa znači mi zato što sam se trudila da postignem uspeh i normalno da znači kad... Da pričamo o tom uspehu, kakav si student? Pa, odličan. Šta studiraš? Studiram dizajn na Pupinu, odevno inženjerstvo. I kaži mi, da li posle završenih studija planiraš da se vratiš u ovu opštinu ili ideš negde dalje? Pa ovde ili u Zrenjaninu, ne planiram baš dalje. Kaži mi, koliko ti znači ovo danas? Pa, znači mi. Ali zaslužila si? Da. Kakav si student? Pa, za sada jako dobar. Šta si upisala? Višu poslovnu. I kaži mi, posle toga da li planiraš da ostaneš u ovoj opštini ili ideš negde dalje? Pa, za sada planiram da se vratim, ali vidjet ćemo kasnije. Kao i svake godine, mi vodimo računa o stipendiranju i pomaganju ne samo studenata, nego i učenika i osnovnih i srednjih škola. Ono što sam i rekao na početku, morao sam da se izvinem zbog situacije kako nas je zadesila, dakle zbog korone nismo mogli ranije da završimo ovu temu. Dakle, danas smo podelili jednokratne i mesečne stipendije, tako da mislim da su svi oni koji su očekivali na vreme dobili, bar onako kako sam čuo iz razgovora sa studentima. Opština Žitište na čelu sa predsednikom Mitrom Vučurevićem ima za cilj da sadašnji i potencijalni studenti po završetku školovanja ostanu u ovoj opštini ili bar u okolini. Pa da vam kažem, to je cilj. Nisam hteo to da kažem pre nego što ćemo se skupiti i početi dodeljivanje, ali potrudit ćemo se da im omogućimo da ostanu u opštini Žitište i ovoj zemlji. Dakle, to je danas prioritet svih nas koji se bavimo ovim poslom. Na studentima je da uče i ostvaruju dobre rezultate, a opština Žitište biće tu da priskoči kada pomoć bude potrebna.